Sinoć su novinari pitali Anu Korać da li zna od koga je dobila plišanu rozu mačkicu koju sada ne ispušta iz ruke otkad je taj poklon dobila za rođendan. Ana nije znala da odgovori, pa je krenulo da se spekuliše od koga je zapravo ona dobila ovu igračku. Ana nije znala, ali jeste Biljana Dragojević, mama Davida Dragojevića. Da se ne polemiše odakle roza mačkica koju Ana nosi sa sobom, evo ja ću vam otkriti da ne bi izmišljali razne priče. Od fanova Davida i Ane sa Floride stigao je paket u kome je bila plišana mačkica koju ona nosi sa sobom. Ja sam lično to odnela u zadrugu kada je bio Anin rođendan. Uz taj paket bila je i čestitka koja, kao i ostale, nisu pročitane, to jest predate Ani i Davidu. Evo slika pre nego što sam upakovala da ponesem u zadrugu, navela je Biljana uz objavljenu fotografiju tih poklona.